Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Dragi gurmani, vreme je za novu gurmansku avanturu. Danas će me moj prijatelj, profesor Boško Milosavljević, voditi na svoja omiljena mesta u Zemunu i na Voždovcu. U prvom delu emisije Boško me vodi u Kantar. Ovdje nas čekaju riblje specijaliteti. Žito sa lignjama, salate sa leblebijama, hobotnicama, zatim brancin, škarpina i skuša uz terijaki pirinač. U drugom delu emisije Boško i ja ćemo svratiti na pivo u čuveni pub Crveni rak, a onda nastavljamo gurmansku turu u restoranu Naš Bojan, gde za nas spremaju juneće repove, teleću glavu škembetu, kavurmu, bojansku tepsiju sa mlincima, dimljenu kobasicu, leskovački uštipak i piletinu u susamu. Profesor Boško, moj drug, rođen je na Voždovcu, ali se preselio u Zemun. Zaljubio se u ovaj kraj i odmah izvadio zemunski pasoš. A kako i ne bi. Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu Gurmana. Pada kiša, a kad pada kiša, gde vi idete? Ako morate idete u školu, idete u školu. Ja danas idem u restorane, u kafane. Ali sigurno sećate kad ste bili mladi, kad ste išli u školu, u gimnaziju, na primjer. Imali ste omiljene profesore. Ja sećam, imao sam profu iz istorije, Milina. On je tako lepo pričao da ja i dan danas volim istoriju i kafanu. To vam sve priča zato što je moj današnji domaćin i gost Boško Milosavljević. On je profesor srpskog jezika, lektor, piše knjige, faca je i voli kafanu. Ko može bolje od jednog profesora da pokaže s kojim predznanjem se ide u kafanu? Moj lektor. Radiš. Dobro si, odlično. Ovdje ti vedriš i oblačiš, tako? Pa dobro, i drugi ljudi, naravno, ovo je neka ustanova koja traje jako dugo i u kojoj rade mnogi kvalitetni i zanimljivi ljudi. Hvala Bogu, imamo i dobru decu, a hvala Bogu i ti si došao da vidiš ovo. Nije loše. Ja sam došao da vidim da ti radiš. Mnogo mi sviđa, pogledaj ti, ovo je neka dimenzija drugačije vraćena u detinjstvo, neko miris škole. Jeste, ovo je jedno staro zdanje na ponos Zemuna i Beograda, škola koja gaji različite tradicije, a pre svega prosvetnu. Ali, pošto je ovaj radni dan završen, ja predlažem da nas dvojica sad odemo da prošetamo i da te odvedem na jedno mesto koje volim. Da jedemo, popijemo nešto ako ima. Vreme je kišno, ali nećemo propustiti priliku da obiđemo čuvenu zemunsku pijacu. Obožavam pijac. Dobar dan. Dobar dan. Jes ponedeljak, pa nema gužve, ali vredni ljudi i po kiši rade. Zašto je on dobar? Atomski čaj, on je čuven? Pa dobar je za sve, za disajne organe, urinarni. Više kašalj, promuklost, bronhitis. Ako želite, ja ću vam pročitati. Ja sam ostao bez pomoćnih očiju. Ti vidiš kod sokole, vidiš. I guščija mast je dobra za decu. Eto da deca se maže tako. Da. Može kao obloga, a može i u hranu. I u hranu. A ovo je? Kapi propolis u spreju. Propolis je za prekladu, imunitet. U medu, vodu, u čaju. Za viruse dobar. Jeste. A recite mi rakije, vidim jednu ponudu ovde, tu su i neka vina. Hercegovačka loza, domaća šljiva. I to nas zanima, ne da nas ne zanima. Vranac i žilovka. Odakle je žilovka? Piše. Jeste. Žilovka, ona leti kad se lepo razladi. U stara vremena kantari su bili jedino mesto gde se mogla izmeriti roba. Danas je ovo mesto pretvoreno u jedan šarmantni riblji restorančić. Hvala. Deki, izvoli. Dobar dan. A ovdje je lepo, volim. Ovo je jedno mesto koje volim. Blizu je mesta gde radim i kao što vidiš ima jednu sjajnu ponudu. Ovo je tek početak, imaju sjajne salate, ja preferiram ovo od hobotnice, a ovo je posebno iznenađenje, tartufi, odnosno vrnjanje i kombinacija. Ne može da nema ovdje. Rižoto je sjajan, tu je standardni oslić, tu su jako dobri uvek sveže skuše, a tu je i
Burgeri, izvini. Burgeri, losos. Da. Burgeri su, kako da kažem, jedna moderna stvar za brzinu, ali ako bismo seli, onda bi to ipak bilo vezano za neku škarpinicu ili za brancina koji je takođe sjajan. Ili oradicu, ili skušicu, ili pastrankicu. Ulazak u restoran, to u stvari je restoran brze hrane. Nešto novo, traje godinu dana, na sred pijace, onako modernog stila, dizajna, a unutra je najveći problem, ima takav izbor, ne znam šta da uzmem. Puno salata, puno ribe, ko u nekim najboljim restoranima. Ovo je jedno mesto koje radi nešto više od godinu dana i gde volim da svratim, jer Milana znam dugo, to je i šarmantna Gaga. Ovo je mesto na kome se u stvari može da proba mnogo toga što je, da kažemo, klasično. Zgodno je naravno u vreme posta, a zgodno je i da prosto čovjek pojede nešto laganije, a ovde je usluga brza, dobra i ja volim da dođem ovde. Boško me doveo na pravo mesto. Može i gurmanologiju da predaje. Ja predlažem da počnemo sa salaticama, da kažem ti probaj ovu sa hobotnicom, a ja ću ovaj neki laganiji standard, tu su dagnje, tu je opet hobotnica u komadima, posluži se. Sve stilski urađeno. Da, ovo je stvarno sjajno i čovjek može... Ti imaš isto ili? Da, pa imam slično da kažem, ti ovaj specijalitet kuće, ja ga često jedem, pa ću ja ovako nešto drugo. A s druge strane, kažem, meni od malena nekako škarpina bila jako važna, to je uvek na slavama bilo, otac je voleo škarpinu i onda kad je vidim ovde, iako je ona masnija, malo obožavam. Ona skuša sve to. Skuša je standard neki koji je sjajan, brancin je divan, ali kažem, evo za početak da probaš, pa da vidimo kako će se tebi svideti ovo zašto sam ja siguran da je odlično. Dobro. Mirođija, krastavac se fenomenalno slažu. Crveni luk i hobotnica, lepo sečena. Začini su stvarno sjajni, ali meni se dopada kako Milan posoli ribu. Meni je to uvek taman, a važno mi je, volim da bude lepo slana. I ne sme da prevlađuju drugi začini. I pogledaj, vode se blago. Znači, krastavac prvi put jedemo u ovoj kombinaciji, dopada mi se sa hobotnicom, a bundeva carski uređen. Znači, ovo zimska hrana, malo jač probibac. Dobro i za prostatu, sa spanaćem i sa ovim. Divna pastrankica. Šta s tim, o kojoj kombinaciji je to? Ovdje su dagnjice, neki začini koje... Imaš škamp, svega, paradajz. Neki začini koje ti bolje poznaješ nego ja. Bundeva je dobra, kažeš idu godinice, nije nam prva mladost, ali mislim da uživamo. Šta biste popili uz to? Ne ide da ribu ovako na suvo? Sok neki, ja? Ja sam za sok za sad, da. Kako sok uz ribu, mislim? Mene si ubedio odmah. Ko je? Šta ima, vino neko? Pa da, jedan roze, lepo. Kako me čitam misli. Uzet ću ja malo da u principu ne pijem, ali pošto je ovo lepa prilika. Ja ne pijem, ovo je zbog emisije. Tako je, uz obrok. Stiže. Hvala. Milanče je genij, on je ovde menadžer, ali se stvarno razume u posao. Kasnije mi je Boško rekao, raspitali smo se, da je dečko radio po elitnim restoranima, znači sa 5 zvezdica, i ovde je došao da vodi neku priču. I stvarno, što se kaže, za male pare možete lepo da jedete. Izbor je fenomenalan. Obzirom da mi radimo sa ribom preko 20 godina, razlika je u mestu ulova ribe i zato je riba koju mi jedemo mnogo ukusnija nego riba koja je uhvaćena po okeanima. Ovo sad smo ti dali i ovo što vidiš sve trenutno je jedan jako mali izbor ribe koju imamo, obzirom da je ponedeljak, obzirom da riba stiže sredom i petkom, imamo širok spektar ribe inače. Ali kažeš da je najukusnije jadranska, kažeš ovo ipak je Jadranska je najukusnije zato što je toplije more, meso je mekše. Mekše, čak i skuša tako ova okeanska je mnogo drugačije nego ova jadranska, ukusnije. Baš tako. Ja znam da je za dobar, znaš kad ide na ćumuru, pa on ga prekrije ovako. I ostaje. Tako je. Ima ti hvora, može se tako. Jeste, može i to, kao se zove, lepo se potpari riba, probije lepo i ne isuši. I mene Milan preverava, da li znam ribu da spremim. Pa ja kad mi dođe društvo, kad pravim večeru riblju, bez 10-15 različitih jela, ne počinjem. 2-3 ribice ispečem to. Evo, deki, ovo si ti pekao. Jeste. Malo marinade uz to.
ja bi vam preporučio možda terijaki pirinač ili vok povrće uz to, pa tako je, malo je drugačije od onoga što smo inače navikli, blifa, krompir i tako dalje. Haringa riba je iz hladnih mora. Niti je plava, niti je bela riba, znači neka sredina. Pogledajte, ovo je nešto novo, ovo nisam probao ranije. U tempuri. Izvadi se koskice i glava skine i samo se umoči u tempuru. Tempura to je ona japanski poh, tako nešto. I fenomenalno. Fantastični riblji specijaliteti u Kantoru su nam samo još više otvorili apetit. Kucnuo je čas da nastavimo dalje. U drugom delu emisije Boško i ja ćemo svratiti na pivo u čuveni pub Crveni rak, a onda nastavljamo gurmansku turu u restoranu Naš Bojan, gde za nas spremaju juneće repove, teleću glavu škembetu, kavurmu, bojansku tepsiju sa mlincima, dimljenu kobasicu, leskovački uštipak i piletinu u susamu. Samo ćošak dalje od glavne ulice krije se sjajni pub Crveni rak, što je sledeće odredište na kojem je Boško vodi. Dejane, sada smo u Crvenom raku, ovo je jedna pivnica, jedan pub koji radi već gotovo 20 godina. Bez riba ne možeš, malo pre sam bili na ribe, u stvari da jedemo ribe. Ne, ovo je zapravo mesto gde ovo je ipak nekako više muška stvar, naravno da ima i ženskog sveta. U svakom slučaju, Stefan vodi ovo mesto, kažem, već 20 godina i njegov pokojni otac je osmislio ovo i ovo je neki mali deo sveta koji čuva ono što je autentično beogradsko ili uže stručno zemunsko. Pogled mi leti po ovim zidovima. Ovo mesto je pravi vremeplov. Jer nekad recitao ovde. A taj deo nisam čuo, a to nisam bio tu. Preskočio sam taj čas. Odeš kući. Možda ćemo danas da upriličimo. Onda ćemo danas da upriličimo nešto. Ovo je za sve nas koji volimo živu i pisanu reč. To su priče o Ivanu Španoviću Špancu. Kaže: pre nego što će krenuti na derbi, više iz osjećanja dužnosti nego što mu se išlo, Španac ulazi u sobu, zaboravio je svoj stari telefon, to je model Nokia, što je postojao i pre 15 godina, porazbijan od padanja i ispadanja, ali radi kao kalašnjikov, ima i poruke i to je to. Za njim ulazi žena i kaže mu: Ivane, ti si sve stariji, mnogo se nerviraš kad gledaš utakmice, ja se bojim za tvoje srce, osim toga, ne znam da li si primetio, sve teže podnosiš alkohol. A Španac se kliberi pa kaže: da, zato pijem sve manje, a sve češće. Onda prepričava foru s interneta koja dobro dođe. Osim toga, naučnici su utvrdili da 1 decilitar rakije dnevno ne samo da je zdravo, nego i malo. Sam se rodio, sam će umreti, sam ide na derbi i lakše mu nekako tako. Pametan čovek, stvarno, jesi. Nije što si profesor, nego što si genij. Da, pa hvala ti. Šta se čovjek u kafani, restoranima i kafićima možda čuje, to nigde ne može. Ovakve anegdote su ono što kafane čini posebnim. Ima mogu da vas uslužim ja kao domaćin. Hajde mene, ne znam, on je već uvodom zna šta pije ovde. Ja znam šta on pije, mada je malo čudna mešavina, ali dobro, to je stvar izbora. Kisela voda i viski. Kisela voda i viski. Hajde proceni mene, ovako. Pa ne znam, ja ti dam nešto što nisi probao možda do sada. Hajde, može. Hajde si za jedan Fireball ili neki, recimo, Ben Rijak, na primjer. Reci mi, šta ti je ovo prvo, Fireball? Fireball je likir od viskija na bazi cimeta, jako specifičan, kako se zove. Niko je to pio. Fireball. Znači ima alkohol? Čak ima upozorenje na flaši kao pijete na sopstvenu odgovornost. Evo, onda može. Baš interesantno. Znači, kao što si rekao. Lepo sam ga opisao, nije. Ima put onako slatko, ko je slikar čokolade i pukne onako lagano stomaku, čak se i vraćaš, ti kažeš. Ima dosta inostranih slika, nisu se odavde ljudi. Tako ima dosta delova nekih starih nameštaja koje smo negdje oživeli, kao ovi kredenci gore što se vide i ostalo. Jeste, to kad kažeš, ja nisam primetio, sad vidiš. Nije došao neki arhitekta, mi smo to kao trasi, taj sad sve to da izgleda novo, ali da izgleda kao staro, nego je stvarno rađeno i traženo, onako sve, kao i ove novine što možete vidjeti, one su originali iz Drugog svjetskog rata, recimo. Imate nastav ilustrovane, ove Rostova zauzetna juriš. Nisu štampane, to su, šta što iza tebe. Ovdje kad popiješ malo više, možda čitaš. Možda čitaš, kako je Rostov bio zauzet i na koji način. Aj, uzradi. Živi, 100 godina. Boško, ja bi sam mogli do sutra da ostanemo u Crvenom raku, ali profesor ima još jedno mesto na koje hoćete me vodi.
Sljedeća destinacija nam je restoran koji postoji već 3 decenije, a već mu samo ime obećava. Naš Bojem. Dejane, ovo je jedan zanimljiv deo grada. Lekino brdo je sa naše leve strane. Sada mi reci, jer opet idemo na ribe? Ili da idemo ribu? Ne, idemo sada na nešto što se kaže konkretnije u našoj tradiciji. Pa mislim da ćeš probati kavurmu, mislim da ćeš probati brizle, mislim da ćeš probati neke specijalitete. Naša hrana, naša domaća hrana. Naša domaća hrana. Jaka, autentična. Izvoli i radujem se da se nas dvojica i ovde sastanemo. Hvala tebi, brate moj. Bojem, sama reč kaže. Šta označava bojem? To je gurman koji voli muziku, koliko se ja razumem u matematiku. I uđeš unutra, ali od samih vrata mio mirisi kreću iz kuhinje. Na ulazu piše treca, krezle, brizle, rebarca, ispod sača. Znači nema što nema. Repovi, obrazi. One prave, delikatesne i stare recepte koje smo mi zaboravili. To možete pojesti ovdje. Dobar dan, gospodo, dobrodošli na naš skromni objekat, molim. Strahinja, bolje te našao. Ja bih te zamolio da Dejanu doneseš rakiju po tvom izboru, a meni ono što ja pijem. Dobro. Ovo odgovara 5 godina stara rakija, dragačaka. Može i godinu, ali od 5... Ne, 5 godina, nije problem. Petica. Čim sam ugledao veličinu daske na kojoj su meze, zavrtilo mi se u glavi. Gospode, izvolite, plodovi tora. Plodovi tora nije mora, a? Imali smo plodove mora, sada vidimo plodove tora. Izvolite. Već po predjelu vidim da smo na pravom mestu. Deki, počni od bombona, od takozvanih svinjinih bombona. Ili šoder čvarak. Da. Ja bih volio da ti kažem da sam razne stvari probao na raznim stranama sveta. I taj burski gulaš u Južnoj Africi, i taj engleski roštilj, odnosno fish and chips. Volio bih da ti kažem da sam u Italiji probao razne paste, ali ono što je meni drago ovde kada dođem ovako, pogotovo kada dođe neki eminentan gost, to je što je sve ovde ovako u malom, odnosno u velikom. Pa za početak da vidimo... Srbija u malom. Srbija u malom, da probamo pihtije. Da se reklamu na terazijama se okreće ovako nešto, znaš ono. A? Ovi klinci ne vole, zameraju mi. Znaš, pihtije, kao šta je ono što se trese? Probaj, dečko. Kaže, kad bude imao 35+, onda će probati. A stvarno je tako, neke stvari naučiš da voliš kada si stariji. Jer kada smo deca, što kažeš, mrda se, a kada malo omatorimo, shvatimo da naši stari nisu grešili, da su znali. Na kraju ispadnu pravu. Sve što su mi stari govorili, niko ništa nije slagao. Znači, pihtija ne goji. Pihtija je čist kolagen. I on samo prođe kroz organizam. I dobro je za kolena, za sve živo, za kosu, za zube. Kolagen čist. Velika daska, predjelo za puno osoba, to je stvarno fenomenalno. I glavno je pihtije. Pihtije su naš nacionalni brend. Ima ih svuda, ali su ovde, na ovom mestu, jedne od boljih u gradu. Verujte mi. Svežih salata, bašta salata. Baš je malo, baš je ovo malo. U principu sve je to toplo predjelo, ako želimo, jel? Imamo juneće repove, koje se kuvaju 3-4 sata, odvoje se od kosti, onda se zapeku, začine i sve to. Teleće glavu škembetu. Ovo? Jeste. I imamo kavurmu. Kavurmu, jelo koje je zaboravljeno. Ide svinjska glava, to je ono priča neka. Jeste, to znači svinjska obrazina koja je sad specijalitet kad je odvojica. Kad je sama, da. Jeste. Jezik ide, vrat. Jeste, nogice i sve to. To se, znači, spremi, a posle i ohladi. Ide i hladno i toplo. Jeste, ide i hladno i toplo, međutim mi je radimo sa lukom, ugrejemo je i dodamo još malo začina i to je ta priča. Ovo je srpska lazanja. Da, to je srpska lazanja, bojemska tepsija. Lazanjeze. Bojemska tepsija koja ima u sebi 3 vrste mesa. Ima pileći batak, pileći file i svinjski file. Ide kačkavalj, ide pečurke, ide neutralna pavlaka i to se stavi u režu i čekaš. 20 minuta, pola sata, 10-20. To je to.
Gurmani slika govori 1000 reči, a ukus milion. Srpska lazanja. I među boemima u srpskoj književnosti Bora Stanković je neuporediv. Numer 1, a? Da, tu je bio naravno i Đure Jakšić, tu je i Tin Ujević i plejada drugih, ali Bora Stanković je bio čovek koji je voleo kafanu onoliko. Imao je 3 ćerke, žena mu je bila Beograđanka, jednoj je kum bio Branislav Nušić, jednoj Janko Veselinović, a tu je u toj priči negde i Radoje Domanović. Sad sam možda nešto malo pogrešno poredio, ali tu je negde. Popilo se, a? Da, Bora je bio čovek koji je voleo kafanu intenzivno. Jedan nemali deo života je proveo u kafani, a posebno je zanimljivo i to da je Skadarlija, mimo njegovog imena, ugostila i druge velikane naše književnosti koji ipak nisu bili toliko i tako skloni žestokim pićima kao što je to bio Bora. Naravno, Boru ne treba gledati samo kroz to, nego i kao čoveka koji je dao nečistu krv, gazda Mladena, Božije ljude i sija se dobrih priča. Međutim, ovde nismo samo da govorimo o književnosti, a profesor se zanese, nego da nastavimo da... Da probamo vino kako je, fruškogorsko. 100 godina. Boško mi neće zameriti što sam ga ostavio samog, jer moram da skoknem do kuhinje, da im malo pripomognem. Jelena, koliko mesta ima tamo? Ipak treba izbaciti ovaj veliki restoran. A ova sva jela su zahtevna. Ovo se kuva, se kaže, po 2-3 dana, jeli? Pa, trudimo se. Znači, treba napraviti toliko hrane koje se kuva dugo. Ovo nije ona hrana fast food, ovo je slow food, ali je ovo naša stara. I u principu, onda se dodaje meso od repova. Tako je. Sad malo začine da stavimo. Šta ide od začina? Od začina so, ide malo aleve paprike. Dobro. Kad se finišira jelo. Slatko. Slatka i ide tucana paprika. Gruvana, ko voli. Odmah ide. I glavni sastojak nisi stavila. To je kraj, beli luk. Na kraju beli luk. Naravno. Znate ko je najbolji začin na svetu? Evo ga. Beli luk, ali da nije kineski, nego naš domaći udar. Jelena, danas je neradni dan, ponedeljak. Znači, žena se razbije od posla. To je gužva samo tako. Dejane, i u životu i u kafanama smo podelili neke baš dobre trenutke. Srećko, moj prijatelj, nas je danas pozvao, tebe kao pravog gurmana, a mene kao svog drugara, da probamo neka ekskluzivna jela zapravo, kad se sve sabere. Sad mi smo praktično već ručali, ali... Više puta. Ali šta je ovo, Srećko? Šta je ovo? Ja nisam probao kod tebe. Ovo je sad roštilj. Ovo je sad davno jelo. Ovo je svastika što smo spremali dole. To je svastika, specijalitet kuće, domaća dimljena kobasica. Kilogram mesa po mojoj proceni. Pa, kilo i 200. Skromno ovdje. Kod nas je sve tako skromno. Tako je, da. Sve to. Sad smo ovdje prešli za tvoj 100, ti očekuješ goste, a mi postavno u Srbiji u kafanu kad uđeš u 2, lako možeš fajno da dočekaš. Izađeš kola tvoje, jedna parkirana tamo ćošku i ti daljinski bi, pa samo ona se pale. Ovdje ti čekaš neke goste, proslavu praviš, pa si... Tako je, da. Nas pitaju jer možemo mi isprve, možemo. Ne žurimo kući. Ova priča, koliko traje ova lepa kafana, ona dugo postoji ovdje? Pa od 93. godine. Priča traje od 93. godine, tako da ima svoj neki... Poznata je po velikim porcijama, po tim raznim tim punjenim stvarima, ogromnim stvari. Po domaćim jelima. Ovim delikatesima. Tako je, delikatesima, nekim juneće repor smo već predstavili. Škembiće, teleće glavu, škembetu, brizle. Sve što vole pravi gurman. Tako je. Ja uvijek idem u kafane sa preporukom. Ovdje je Boško, moj prijatelj, godinama dolazio i sa Srećkom je prijatelj. Srećko zna svoj posao. Ljudi, sad jedno izređenje za vas. Naš muzičar, naš brat Kivi dolazi da nas malo uveseli i da nas opusti uz ovu dobru hranu i tako dalje. Dobro večer, mrak je pao davno. Jer možeš, polako. Malo se Kivi ugojio, ali dobro je. Kivi, nešto? Kivi si... To. Pravi sremac. Tako le.
Dragi moji gurmani, videli ste, dan sve klizi, sve je lepo, čak i previše. Ovako se završava jedan gurmansko-bojanski dan ovdje u Beogradu. A vi imate prijatelje, a prijatelji su najveće bogatstvo. Sad se najaži, u kafani. I ovako, i van kafani. Da pojedemo, da popijemo, jer ovdje uvek u ovim našim krajima je sve najbolje. Od klope i muzike. I vidimo se samo za 7 dana. Živi bili! Svaku ženu volim ja, svaku ženu volim ja, a ona plavuša. Boško je pokazao da nije samo profesor u školi, već i u kafani. Vodio me na 3 toliko dobra gurmanska mesta da sam potpuno zaboravio da je napolju kišan dan.